kako odvrat, brate, znaš šta je liko radio, sad ću vam reći, boli me kurac. Brat moj je hteo da account share-a, pošto nije mogo da igra, on je dao, a ne može se ubaciti vrlo sub, on je dao svojim teammateima, Semadu ili ne znam kome, već je dao je account, da uđe na njegov account. I braća su ušli na account i našli jednog lika za kog se, eto, zna valjda kod njih da je cheater, oni su znali. Ušli u poruke na njegovom Steamu i sad ono na Steamu, znaš, brišu se poruke, ali... Ali, ono koliko može, oni su ušli u poruke i našli su sve poruke. Oprema mi danas ne radi, danas kad mi najviše treba, ovaj brat mu odgovara fazon. Brate, da, ono, ali znam, danas sam igrao bez opreme, sve vreme zove opreme. Kao kad igram bez opreme... više mogu da se koncentrišem na pucanje jer više gledam u ekran, ovo ono, bukvalno se obraća piča, kao ne radi već dva dana, pišem na forumu, ne odgovaraju mi. Znaš ti šta je ono, bukvalno vi, znači jedan kroz jedan radar, kako jezivo, kakva je to pesma, na telefonu se ne brišu poruke nikako, aha, za Discord nisu oni pristupili na telefonu, oni su pristupili, to ti priča Marka, ne, meni je bilo žao, postoje neki, o, boli me kurac, ću biti skroman, da svrstaću se, postoje neki kao OG igrači koji su na sceni već dugo i kao za koji se zna da su dobri i sad ne znam, Ivas, Zeko, Lukarux, čak Lukarux su nabadale su Lukarux, a ne mogu njega ni da spomenem, Ivas, Kube, ja, Joker, ne znam, da, to su neki Danilo, kao mi kao spadamo u dobri igrače, kao mi smo dobri i svako ko je dobar pored nas je cheater, tako je ispalo, razumeš? A kako, ne mogu, prijatelj, mogu ti pustiti šta god hoćeš. I sad kogod se pored nas pojavi, on je cheater, naš, on nije dobar, on je cheater, on je ovo... Meni je tu išlo na kurac, razumeš? Dajte malo prostora tim novima, jebate, momci igraju, razumeš, trude se ovo, ono, što da ne? Što da ne? Što da ne razumeš? Ja kako mi se obilo glavu. Samoća i tuga, da nas su pronašle svoj dom.